Oj, breć, kako me boli stomak. Malo doktora. Šta s trebu? Izvinite što smetam, evo, ja sam izvidio sam nalaze, ako možete da pogledate. Sačekaj. To nije ovdje. To ideš dole na sprat niže. Dobro. Joj, kako me vodi ko kakvu ćuku. Šta kucaš ti? Stani u red, čekaj da ti se prezove. Šta s trebu? Mene spasilo ovdje da na nalaze sam radio, samo da vidite. Ko je to? Pa to nije nikako ovdje. Ideš u sobu broj 8. Hajde. Dobro. Je li ovo soba broj 8? Izvolite. Dobar dan, ja sam donio nalaze, rekao sam da ovog trebam predati. To nije ovo. To tamo bude u onoj drugoj zgradi broj 8. Tamo, aj vam više. Je li ovo soba broj 8? Šta je? Šta je s trebu? Poslao su me ovdje, treba da mi pogledate nalaze, nešto da pogledate, nisu u redu. Ko te je poslao vam? Pa doktorica mi ona rekla ovo soba broj 8. Nema on mene tebe, šta si tla tu? Imaš zakazan? Nemam zakazan. Pa šta ti je? Boli me stomak. Ja gledaj, tebe malo zaboli stomak i nama doktor. A doktor, šta će ja sada? Ne znam ja šta, ćeš odu u kladionicu, odigraj listić, jedan fiksni reale stavi. Hajde tu dole kod kolege, on će te primiti. Izvolite. Poslao su me ovdje, treba da mi pogledate nalaze, nešto. Ma ne može sada, gužve, ali nemam ni vremena sada. Pa nije problem, ja ću, ako treba, ja ću platiti. Pa šta ja znam? Nisi trebao, da vidim knjižicu. Pa gdje si ti? Amele. Družanović, jel? Pa, znaš ti da su moji ti rođaci? O, rođo moj. Hajde, bujrum, upadaj. Napokon.